Ja se sećam da ste vi još prošle godine dali jednu vrlo smelu, ljudi misle smelu izjavu, mada sam ja mislila da je to realna izjava, kada je kurs bio ispod 100, vi ste rekli da je to neodrživo, da on mora bar da bude 130 dinara. I vi ste tu dali odličnu prognozu i vidim da... Kakvu sad prognozu dajete i da li će taj kurs da raste kako se mi približavamo, ako se uopšte približimo te Evropske unije? Pa vidite, jeste istina je to da sam dao i dao sam to na nekoliko televizija. Sad da ne ispadne ako sam u Savjet Narodne banke da će drugačije da razmišlja. Ja sad mislim da ovaj kurs nije realan. Zašto? Pa nije realan zato što mi nemamo proizvodnju. I ne možemo mi kurs da držimo i da formiramo samo na osnovu toga da ćemo imati neke devizne rezerve, pa ćemo sad sa njima otkupljivati višak deviza ili evra koji se pojavili na deviznom tržištu. Tu mislim da je problem. Mi ćemo jednog momenta iscrpiti devizne rezerve. Mi smo sad već negde oko 1,5 milijardu evra ubacili da pokušamo da održimo taj kurs oko 105 dinara i tako dalje, 104, 105, tu će se negde i kretati. U teoriji bankarskoj razvijenih zemalja, znači to su u prvom redu Amerika i tako dalje, Japan i tako dalje, poznate su dve teorije. Imate monetarističku kako branite kurs, što mi sad radimo, kad se ne radi u privredi, i imate neku drugu keynesijansku teoriju, a Keynes je spasio, ja bih kazao, kapitalizam od propadanja 1929. godine, koji je kazao ništa bez proizvodnje. U proizvodnju. Iz proizvodnje ćete praviti celu priču, ne iz potrošnje. Tako da je ova priča o tome da moramo praviti veliku potrošnju, da bi onda napravili proizvodnju, može biti ošticati sa dva mača. A realan kurs bi onda koliko bio sad? Sad, realan kurs, ja mislim da je tu ponovo negde bi se vrtio između 130 i 150 dinara kad bi ga mi pustili na tržištu. Ali pošto ja imam spoznaja, to se neće pustiti. Znači, on će, kako sad stoji situacija, verovatno se održati na neki tu 105 dinara i tu će se pokušati svim silama preko ovih monetarnih poluga i tako dalje se deluje da bi se održao. Zašto? Ne iz političkih razloga, više iz toga da je mala kupovna moć ljudi i ako mi sad dozvolimo da kurs krene gore, onda smo gotovi. Narod je gotov. Zašto? Pa narod je uzeo kredite. Prvo smo i kazali uzmajte kredite. Centralna banka usmeravala ka poslovni nisu davale kredite velikoj privredi, jer dati 1.000.000 evra severu ili dati 100 kredita ili 1000 kredita po, ne znam, 1000 evra pojedincima, bolja je ova druga varijanta za banke. Znate zašto? Je li izvršena disperzija plasmana? Što znači da neće odjednom biti rizičan taj kredit, nego neki će biti rizični, veći deo neće biti, bit će vraćen ponovo obrtu i banke se okrenule ka stanovništvu. Naše banke i ove strane su pobegle od ulaganja u privredu, a to bi trebalo. Znate. Sad, pošto smo u takvoj situaciji da je narod uzeo kredite, a da je obračun kredita u čvrstoj valuti, a to je evro, jest da mi plaćamo u dinarima. Svakim porastom vrednosti evra nama raste i vrednost rate u dinarima. I ja mislim da bi bio pravi krah i slom kad bi se sad dozvolilo da kurs ode gore. Ja mislim da isti razloga treba kurs zadržati, sačekati priliku da se napravi ozbiljnije ulaganje u privredu, ništa bez privrede. Ja lično mislim da se mora ulagati u privredu. A kasnije mogu ja objasniti koja je moja teorija tog ulaganja. A koliko je naša država ušla u to dužničko ropstvo, s obzirom da toliko uzimamo od Međunarodnog monetarnog fonda? Pa po onim podacima koje ja imam najsvežijima, to je neke 23 milijarde evra. Mi još uvek nismo jako zaduženi. Ako jedna Hrvatska ima negde preko 40 milijardi evra duga, ako Mađarska ima preko 90 milijardi evra duga, ako ove sve susedne zemljice ili zemlje, kako hoćete, Rumunija, Bugarska, su isto na ti negde relacija među 35 i 50 milijardi evra, onda naša zemlja u odnosu na njih nije... Onda mi kao imamo još fore. Imamo fore, ali zato oni imaju bolju infrastrukturu, imaju bolje puteve i tako dalje. Znači, nismo prezaduženi. Nije dobro ako se mi zadužujemo da bi održali budžetsku potrošnju. Onda mislim da pravimo kiks, znači da ulažemo u da isplaćujemo penzije ili neko... Ali u šta ulažemo? Ni u šta. Tu je problem što mi sad, jednim delom tih para koje uzimamo, plaćamo neke kredite koje je neko ranije uzeo.
možda i pre 15 godina, i pre 20 godina, i pre 5 godina, i pre godinu, nije pre godinu dana, ili jedno 5 godina su grejsevi ili 3 godine. Znači, i ova i ona vlast i sve koje su uzimale, sad je to došlo na naplatu. Sad je došao i deo glavnice, onda oni kažu, nema problema, mi ćemo vam reprogramirati glavnicu, ali kamatu morate platiti. I sad, ili ćemo pretvoriti kamatu u novu glavnicu, ali to nećemo 5 puta, to ćemo jednom uraditi, nakon toga, znate šta sledi, znači onda mi moramo da uzmemo komandnu tablicu i palicu i da vodimo finansije kod vas. Vidite, mislim da su tu sad problemi. Drugo, te priče da mi možemo bez MMF-a, mislim da nisu realne. Normalno je da Međunarodni monetarni fond živi na poziciji da nekom dava kredit, da naplaćuje kamatu, koliko da ona ne bude velika, ali da živi, jer pare neke razvijenih država su tamo, jel? Sad, kad bi mi mogli da živimo bez MMF-a, ne bi bio problem. Ali u ekonomiji i u finansijama međunarodnim to je toliko povezano da ako uzmete uslugu njihovu koju vam davaju kroz kredit, razvijena zemlja ta, onda će vam dati neku drugu uslugu kroz leasing, pa će vam dati neku treću uslugu, po neku četvrtu koja je nevidljiva i na kraju moguće da ćete vi dobro proći. Ako vi to odbijete, onda sve odbijate. I ja tu vidim da, nisam ja neki poseban pristalica da neko kaže da je samo bitan MMF, ali ja mislim da mi moramo i sa Evropskom bankom da radimo za razvoj, da moramo i Međunarodnim monetarnim fondom i Svjetskom bankom. Sad je samo pitanje, kad dobijemo taj novac, gde ulažemo taj novac i da li taj novac, ako se on ulaže u proizvodnju koja će ići za izvoz i po osnovu toga ćemo dobiti devize, onda mi imamo direktno povećanje deviznih rezervi, to je dobro. I to realni devizni rezervi i preko toga ćemo malo i naš taj kurs jačati. Znači, taj mehanizam zatvoreni krug je zatvoren, jel? Ali treba činiti na ovo nešto u tom pravcu. Treba se baciti na proizvodnju.